U Koreji smo probali najčudniju hranu, a neki od njih su mi sada omiljeni obroci. Cilj nam je da odemo u jednu od najpopularnijih ulica u Koreji i da probamo svu hranu koju prodaju na ulici. A na kraju videa da odemo u tradicionalni restoran u Gangnamu, svi smo čuli Open Gangnam Style! Sexy lady! Pre nego što stignemo u Myeongdong, hteo sam malo da se uljudim. Plan je bio da se ošišam, ali to je bio mali problem. U Koreji ljudi baš ne pričaju engleski jezik. Do sada mi to nije bio problem, većinu stvari ili prevedem ako mi treba nešto na telefonu, a kad su drugi ljudi u pitanju, uglavnom pantomimom i osnovnim engleskim rečima se sporazumemo. Nisam baš bio siguran kako ću pantomimom objasniti frizuru. Jedan deo ovog videa neće imati zvuk, pa ću ja da raditi naraciju. Druga polovina se vraća u normalu. Kod frizera je bilo zanimljivo. Pantomimom sam objasnio kakvu frizuru želim, a na kraju ispalo ovako. Ok, znam da je ova frizura malo drugačija i za mene je bila ogromna promjena, ali god sam je ubedila da predivno izgledam, pa smo otišli pravac u Myeongdong. Mi smo ovaj video odlagali danima. Svaki put kad bi vidjeli ovu uličnu hranu, rekao bi sebi strpi se. Snimat ćeš video o tome pa ćeš se lijepo najesti. Najviše sam bio željan da probam egg bread ili ti lebac i jaja. Često sam vidio lokalce kako nose malu čašicu sa lebac i jajetom. Miris je tako upečatljiv i lijep, miriše na detinjstvo, to je sve što ću reći. A ukus je bio neočekivan, jer lebac i jaja je sladak, ali opet, goći se svidio. Morao sam i sam da se uverim. I čoveče, lebac i jaja je baš dobar. Većina peciva je slatko u Koreji, pa možda i nismo trebali da budemo iznenađeni. Lebac i jaja od mene dobija 9 od 10, kao i od goce. Da li će išta uspjeti da nadmaši ovo? Samo 3 metra dalje su se nalazili ražnjići. Ovo je standardna stvar u Srbiji, ali hajde vidimo kako to Koreanci spremaju. Ovoga puta se nismo iznenadili. Jer da, meso je bilo slatkasto. Koreanci su slični Srbiji što se tiče ljubavi prema piletini i prastini. Meso je bilo sočno, savršeno ispečeno i sveže. Iako volim naš način spremanja ražnjića, ovaj mi je bio čak i bolji. Ovaj sos na prastini je bio toliko dobar, Goci i ja smo htjeli da zaustavimo video i da se samo najdemo u ražnjića i baš zato smo mu dali ocenu 10 od 10. Savršeno. Sljedeća hrana je morala biti malo van zone komfora. Ovo prethodno je stvarno bilo sve bez rizika, zato je sljedeći bio jastog. Ok, ovaj deo mi je već malo teže da opišem. Niti znam kako se sprema jastog, niti kakvog je ukusa. Samo sam se nadao da neću zagristi pogrešan deo. Drago mi je što je bio sa sirom, bar sam bio siguran da će taj jedan deo da mi se svidi. Još na sve to je bio skuplji od svega. Troduplo. Miris je bio čudan, nikada nismo jeli jastoga pre ovoga. Malo je bilo teško izvući prvi zalogaj, meso kao da je bilo zalepljeno, a ukus, Goca kaže da je čudan. Kao da je ukus spaljevine, bila je u pravu. To je zato što je majstor malo prepalio jastoga. Ta čađ se malo prebacila na meso. Moja ocena je bila 6,5 od 10. Za samo jednog jastoga si mogao dobiti 4 ražnjića sa mesom i još u tom jastogu ima mnogo manje mesa. Zbog toga i ostalih stvari Goca je ocenila sa 4,5 od 10. Njoj se baš i nije svidio. Onda sam ja u ekranu vidio svoje šiške. Sljedeći je bio corn dog. Ovo sam mislio da će biti ono lagano, ono top izbor. Pohovani sir sa testom, kobasicom iznutra. Posle prvog zalogaja sam shvatio da nema kobasice. Rekao, aj možda je malo niže, još jedan zalogaj, ali nema mesa. Goci se već svidio corn dog više od jastoga. I posle nekoliko zalogaja smo shvatili da je kobasica samo u donjoj trećini corn doga. Ovo je bio kao neki clickbait. Meni je ukus bio onako, aj ne znam baš. I jastog mi je čak bio ukusniji, ali corn dog je bio dosta jeftiniji. Zato sam njemu dao isto 6,5 od 10. I Gocine ocene bila isto 6,5. A sada vrijeme je za najatraktivniju stvar. Spiralni krompir. Tornado chips. Automatski dobija poene samo zato što izgleda cool, ali problem je u tome što samo izgleda cool. Jako ga je bilo teško odgristi, u suštini jako tvrd chips kojeg je teško jesti. Iako je bio sveže spremljen, bio je suv i ne toliko ukusan, plus se još i umusaviš dok ga jedeš, ali toliko izgleda cool. Nisam bio siguran kako da ga ocenim, Goce dala četvorku, pa sam i ja odlučio se složim sa njom. Sljedeći na redu je bio Squid Game Without the Game, u prevodu Lignja. Na ovome se baš nisam radovao, ali sam znao da moram da probam, jer to onda ne bi bilo potpuno iskustvo da nisam to probao. Jasno mi je da je to sve hrana i da ne bi oni to jeli da nije ukusno i dobro, ali opet ti pipci, ne znam. Sreće pa je Goca bila malo hrabrija od mene. Bacila se na posao
Jela je ove lignje kao da su posljednja hrana na ovoj planeti zemaljskoj. Ona je probala i ostatak tijela lignje, rekla da je dosta žvakavo, da je ukus najbliži krabi, tako nekoj morskoj hrani, ne se shvatio da ne zvuči toliko loše. A ta tekstura, uglavnom probajte da zamislite da žvačite pipke, izvidite kako zamišljate, tako i jeste. Ukus je stvarno bio sličan ribi i morskoj hrani, kao i miris, ali tekstura ni blizu. Na kraju sam dao ocenu 7, solidno je, ali ne želim više nikada jedem lignje. God se dala ocenu 9. Toliko je bilo još hrane oko nas, ali mi smo već bili puni. Tako da smo za kraj ostavili samo desert. Ovo je inače kineska tradicionalna hrana, ali smo htjeli da je probamo. To su jagode prelivene sa šećerom. Bile su dosta hrskave, možda čak i previše. Šećer je bio tvrd i imaš osjećaj kao da jedeš staklo, ali neku blažu verziju. Ukus je bio dobar, ali je bilo stvarno teško jesti. Koti se zaglavio u komadnu grlu jer nije dovoljno žvakala, a ja inače ne žvaćem puno, tako da je ovo bila noćna mora za mene. Ali opet, jagode su toliko bile ukusne. Bukvalno, jedan od najukusnijih jagoda koje sam pojao. Mislim da im ovaj šećer nije bio ni potreban. Top snack. Izgleda preslatko zbog šećera, ali stvarno nije. Onako taman slatko. Da nije tako hrskavo i stakleno, ja bih dao 10 od 10, ali zbog bezbjednosti moram da dam sedmicu. I tu ocenu je dala i Goca. Ostalo je još puno hrane da se proba, a malo mjesta u stomaku. Plan je bio da odem u Gangnam, to je jedan od lepših dijelova Seula, malo da se odmorimo i da nađemo jedan skriveni tradicionalni restoran i pokažemo vam tu hranu. Oh my god, oh my god. Što bi rekli? Op, op, op. Opa Gangnam Style. Što nisi radila dance? Što stoje ljudi iza snimaju? Gangnam Style. To je tako davno bilo sada, što je jako strašno. Od ta pesma je bukvalno osvojila ceo internet. Vidite kolika ta zgrazetina iza mene i ove zgrade okolo mene. Moj mozak uopšte ne može da... Ja kao sad vidim ovu zgradu, ali nemam pojmu šta gledam. Neko imam osjećaj kao da mora se popem peške. Po tom staklu da bi ja shvatio koliko je ova zgrada u stvari velika pored mene. Šta ste da Goco kažeš? Ovde su ruke od K-pop idola, ajde uporedimo. Ili jeste? Da. Ovo su poznate ličnosti kod njih. Da. Ajde da nađemo. Nijedno još uvek. Ali nijema ovih, nijema BTS. Ne znamo nikoga, a? Ne znamo nikoga. Aaaa, you know! Which one? You know! Which one? You know! You know! Nijem ko je moj meč. Niko, vrat. Ne, ja. I ti imaš dugački lopovski prste. A, boli me glava. Majko mila, kolika zgradetina. Pogledi, aj. Ne, nemoš ljudi, ove zgrade su toliko ogromne, to nije nikog smisla. Šta oni rade tu? Šta imaš ti da radiš u ove zgrade? Šta rade? Kako se ne izgube svaki dan? Od vrha do dole šta treba ti pola sata siđeš? Kako je pola sata treba ti sat vremena siđeš? Mi se u metro oglubimo 40 minuta jutro zgleda ovo, vrate. Damn, bro. Znači, boli me glava kad gledam ja. Kako su mi ovde Goci iz Žednike završili ovde, vrate? Ovo nema nikog smisla. Ne znam, vrate. Znači, iz Beograda smo, ajde. Nismo baš iz Žednika. Dobra, ja sam original iz Žednika i ti si bila malo tamo. Wow. Ovo je počela novogodišnja euforija. Ovo je diše, brate, lik. Pogledaj gore. Viš kao pravi se medvedi. Da. Gledaj kako izgleda vatra real. Pa real je, ne? Zašto vatra izgleda kao da je fake vatra? U stvari je dim, brat, izgleda CGI. Kretali smo se ka restoranu i vidjeli smo da usput ima jedna prelepa biblioteka. Sada smo došli u najlepšu biblioteku u Seulu. Ne znam iskreno šta to znači, sad ću da vidim, baš me zanima. Koliko može biti lepo?
Znači, ovaj restoran, ono što nije popularan za turiste, rijeko kad tu dolaze ljudi koji nisu Koreanci. Nalazimo se u Gangnamu, znate pesmu Gangnam Style. Prva pesma koja je prešla milijardu pregleda. A da je korejska? Da je bilo koja pesma. Aha. To je prvi video koji je prešao u suštini. Posle Despacito su ostali prestigli, ali nema veze. Gangnam je kao, malo da kažem, elitniji deo. Se je to tačno? Jeste, jeste. Mislim da je najelitniji deo. Tu se najviše dešava biznisa i tako tih stvari. Učili smo tradicionalnu korejsku hranu. Šta mi je zanimljivo kod ovih restorana je što ne donose ti alat, nego sve ti u stolu. I tu imaš za jedanje. Salvete manj, sve imaš u fioci. Odmah na početku dobiješ kupus. Kimči? Ovo je, kao kimči se zove konjih, ali to je kupus. Ljuti kupus i ovo je kontam kiseli luk. Kupus. A, kiseli kupus, da. Isto mi se jako sviđa, dobiješ vodu, odmah sa ledom, hladna. I to za džabe. Da. Konjih, inače, ova punjenja, ovo kao dodaci, su free. I ako pojedeš, dobiješ još. U nekim jelima imaš i dodatak, pirinač, tako neke stvari, to sve dobijaš kao koliko hoćeš, razumeš, znači neograničene. I voda isto tako. Ono što se meni sviđa kod ovih tradicionalnih restorana, imaš toliko puno izbora, imaš možda... Evo, piše koliko ima jela. Znači imaš 8 jela, to je to. Tih 8 jela kidaju kako prave. Naručili smo 3 velika jela, ovo je sve ukupno 20 eura. Da li skupo i jasno, ne znam, s obzirom ovako lijep restoran, ono kao ikoničan. Ovo su nudle sa piletinom i nekim povrćem. Ovo su dumplings, morsku supu. Nudle sa morskim bićima. Kako od ovih školjki jest? Probat ću. Čijen dumpling, to znam da je dobro. Vruće. Savršeno. Boji se od onih prošlih što smo jeli. Oh my god. Jako su dobri, sam ja jako gledan, ne znam. Gledajte, za nudle imate ovako šerpicu i da možete da izvučete napolje nudle da vam se hlade. Wow. Kad bi ja još znala da koristim ove štapove. Odlično. Odlično. Ima to. Ja inače u Srbiji volim da jedem supe. Dakle, da ovo je moje san, ovo. Ja mislim da ja nikad u životu nisam probao školu koje sam prema. Što, vadi nešto iz toga? Da, ima unutra, vidi. Malo su vruće. Aj, joj, tako ćeš da srkneš. Je jako izgleda loše. Je li ko ona hobotnica, ali onako meka, ne? Okej, okay, ljuta je. Neće tebi svijeti sigurno. Neće, jako ljuta, ovo. Ali brutalno je. Sve je brutalno, tamo je još. Dumplingsi su kao testo, okolo je testo, iznutra je meso s povrćem. Kao supa je ukus, ali bolje, jako jako je fino za jedenje. Ali ima ukus supe, ja mislim, najbliže. Da ovaj kamer da snijem, molim. A ne imam se malarati. Evo, ako ću ga malo. Balete, uši, kako je ljuto. Znači, brate, udahnula sam supu, zašto sam mislila, znaš, da je obično, ja uzela cijelu kašiku oko. I brate, ono kad mi je otišao u grlo, znači uši me bole i dalje. Koliko je ljuto. Probaj, uzmi kašiku supe. Ajde, pojedi. Mislim ti da namiš goci. Nije ljuto. Uopšte nije ljuto. Te ne bole uši. Malo mi idu suze, ali... Dario, prvi put u životu probaš koljku. Samo kako izgleda, samo je pojedi. Neki ljudi vide kako izgleda. Zoomiraj ga skroz. Zoomiraj. Uff. Pojedi samo, ajde. Nemoj gledati. Dobar ukus. I baš ima ukus ribe, ne? Da. Što tako se te morski život imaju ne donekli sličan? Pa kad idu s mora, logično. Što je ukus okeana, nije ribe. Pa da. Čitav, lipno su se najavili od toliko dobra hrana. Ja sam pojio većinu dumplingsa. Supa je gotova. Ti izlako da si tek počela jedeš. Pa ne, ja mogu, brat, nešto kako puno ima. Dok si pojela ove školjike, brate. Jako puno, brat, gledaj ovo. Za 20 evra odvalili smo se, a? Ja bih korejsku domaću kuhinju ocenio sa čistom desetkom. Iako ne volim ljuto, čak mi se i gocin obrok baš svidio. 10 od 10 bez razmišljanja da mogu dam veću ocenu dao bi. Što ga zamišljam kako izgledam. Vidim se puta brisala usta, brate, nisi dar baba. Spremite se ljudi, jer u jednoj sljedećih epizoda jedemo živu hobotnicu. Bacite sam!